da uveliko sam već u razgovoru sa mojim gošćima, vi ćete pamtiti ovaj razgovor. Ona je imala samo 28 godina kada je jedna mala izbočina na grudnom košu, jedna koščica odvela kod lekara koji je onda otkrio, čućete šta. Aleksandra Mladenović, udruženje obolelih od raka litne žlezde, Lipa. Dobro jutro, Aleksandra. Hvala što ste tu. Hvala vam. Sveži, osunčani i zdravi, hvala Bogu. Hvala. Još pola godine je potrebno da prođe, pa da se onda računate kao potpuno zdrava osoba, tako? Kao da nikad ništa nije bilo. Tako, nadamo se tome. A šta je bilo? U suštini, nikad ne bih ni primetila da se nešto dogodilo, da se nije pojavila ta koščica u grudnom košu, za koju se nešto kasnije postavilo da je drugo, treće i četvrto rebro koje je podigao limfo. Simptome limfoma, naravno, nisam prepoznala kao ni većina pacijenata, jer su oni toliko skriveni i naprosto mogu se pripisati i umoru, i stresu, a to je blago povišena temperatura, gubitak telesne mase, umor, noćno znojanje, ali najspecifičniji simptom je zapravo uvećan limfni čvor. Obično se desi ispod pazuha, u grudnom košu, kao kod mene, na preponama ili u stomaku. Dešava se na vratu i tu se najlakše prilike i otkrije. Kod mene je bio u grudnom košu, da nije podigao rebra, nikad ne bih ni znao. Koliko je da terapija trajala, gde ste se lečili? Lečila sam se u kliničko-bolničkom centru Bežanijska kosa. Terapije su trajale nekih 6-7 meseci, imala sam 6 ciklusa kemoterapije. Kasnije sam imala i radioterapiju, odnosno zračnu terapiju. I od tada je prošlo 4,5 godine, kako smo zvanično u remisiji. Hvala Bogu, sada živite potpuno normalno, tako? Radite u udruženju punom parom, iz Vlasotinca se putuje za Beograd. Ne, živimo. Sad ste ovde, dobro. U periodu lečenja i otkrivanja bolesti bili ste u Vlasotincu, onda je to sve komplikovanije još. U periodu otkrivanja bolesti sam bila u Vlasotincu, međutim, s obzirom da dole nije postojala mogućnost u tom trenutku da se to otkrije kako treba, meni je limfom dijagnostikovan ovde, ovde mi je krenuto sa lečenjem i ovde sam ostala evo do dan dana. Da, ne radimo u udruženju. Dobro vi nama došli i hvala što radite ovako važnu stvar. Koliko ljudi u Srbiji ima limfom? Godišnje boli oko 1200 ljudi. Naše udruženje ima nekih 700 članova, međutim većina tih članova naravno nije aktivna, jer je, znate, to specifična bolest i ljudi naprosto nemaju snage uvek da se nose sa tim i da to promoviš kako treba. Jel se većina ipak izleči? Pa sad, u zavisnosti od toga u kojoj fazi bolesti se čovjek javi, naravno, postoji uvek ona stopa smrtnosti, ali terapije kod nas su za sad dosta napredovali, imamo dosta inovativnih terapija, naravno, ne možemo voditi korak sa terapijom u svetu, ali radimo na tome. 15. septembar, nedelja, je dan borbe protiv limfoma. Vaša osnovna želja jeste to da najskuplje, najbolje terapije budu dostupne pacijentima u Srbiji, da ne mora da se ide u inostranstvo. Povremeno čujemo da baš neko ko ima limfom, u stvari, skuplje novac da ode na lečenje. Tako je, sad zavisi od tipa. Nego za druge, da. Šta vam u stvari najviše treba? Te nove terapije i? Inovativne terapije najviše. Najviše. Ali, znate šta, jako je bitna ta podrška lekara. Jako je bitno da vas lekar sasluša kako treba. Možda je to... Slušaj. Slušaj. Još uvijek imamo dobre lekare. Imamo još uvijek, ja se mogu pohvaliti. Malo ćete drugačije ove godine obeležiti. Nemate nikakav veliki javni skup, nego ste u skladu sa vremenom instalirali, odnosno lansirali jednu aplikaciju Limfoma ATP. Od nedelje moći ćete da ukucate i da vidite. Ja ću vam pokazati već sledeće nedelje kako to izgleda. Za Limfoma app. I šta još radite? Tako je, ta Limfoma app je zapravo osmišljena kao jedna alatka koja može pomoći pacijentima koji su sada na lečenju, ali isto tako i pacijentima koji su izlečeni i idu redovno na kontrole. I poenta je u tome da pacijent zapravo redovno beleži svoje zdravstveno stanje i na kraju ode sa relevantnim informacijama svom lekaru na kontrolu, koji može na osnovu toga zapravo zaključiti šta treba promeniti eventualno u terapiji, kako pristupiti dalje lečenju pacijenta. Dugogodišnje iskustvo rada sa pacijentima nam je pokazalo da zapravo oni vole da čuju priče drugih pacijenata, kako su se oni lečili, načini na koje su se lečili, podršku, naravno sve ostalo što ide uz to lečenje. I od toga smo mi sačinili jednu knjigu koju sad držite u ruci, to je Limfom jedno ima mnogo lica i zamišljena je kao knjiga koja može pružiti podršku pacijentima, ali i njihovim porodicama koji sada prolaze kroz nešto tako.
Htela bih da pomenem da nam je ove godine sekretarijat grada Beograda izašao u susret, prihvatio našu molbu da osveti neke delove grada Beograda. Je li zelena vaša boja? Zelena je za ljude, koji su, odnosno pacijente koji su oboleli od non-Hodgkinovog limfoma, a ljubičasta, odnosno purpurna, za pacijente koji su oboleli od Hodgkinovog limfoma. Pošto to su te dve vrste, ja? Da. Šta je sad vaša najveća želja? Lično, a i što se tiče udruženja? Lično, moja najveća želja, pa u suštini to se nekako sad i poklapa, da svako ko bude na mom mestu, ako uopšte dostaje do njega, dobije najadekvatniju terapiju i najlakše moguće prođe kroz tu bolest. Kad vam je bilo najteže? Iskreno, najteže mi je bilo kad sam morala da ostavim dete od 5 godina kod kuće, a ja odem na lečenje. Sad ste opet zajedno? Naravno. Sve dobro? Jeste. Yes. Upravo bili na moru? Da, vidi se. Vidi se po vama. Da li ste mislili da će ikada doći takav trenutak? Da će biti sve opet normalno? Zapravo jesam. Mene je sve vreme vodila ta misao da će to proći kako treba. A zato je zaslužna moja porodica. Hvala im, beskreno im hvala na tom. Da, lekari i porodica u stvari, naravno. Naravno. Taj pristup je toliko bitan. Taj prvi kontakt lekar-pacijent u trenutku saopštavanja dijagnoze možda čak i presudan u lečenju. Ako vam neko dođe sa pristupom i kaže, znate šta, to jeste strašno, ali je danas velika mogućnost lečenja. To je jako bitna stvar. Onda imate naravno najjače oružje, to je to kaže optimizam. Tako. Mnogo hvala Aleksandra, želim vam stvarno svu sreću ovog sveta i čekamo je to još tih 6 mjeseci kad je ovoliko prošlo, Bože zdravlja, kad je najmanje ostalo pred vama. Hvala vam puno. Da je sve normalno i sve dobro. Nemojte da zaboravite, u nedelju je Svetski dan borbe protiv limfoma, raka limfnih žlezda, 1000 ljudi u Srbiji, znači svaku dana po troje dobija ovu dijagnozu, 1000 godišnje. I za toliko ste ljudi i ličnosti čuli koji su imali ovu bolest. Pa, kako bismo rekli sad? Pomislite na njih, na neki koji su vama blizu, na te za koje ste čuli, pomolite se za njihovo zdravlje i kad bude ovo zeleno svetlo u Beogradu ili purpurno u nedelju, da znate o kome se radi. Ne menjajte kanal, ovo mirno, septembarsko jutro, 13. septembar.